Da, rekao sam da je budžet stabilan, da se dobro puni. Neki prihodi su... U detaljima neki. Neki prihodi su i veći od planiranih, neki prihodi su malo podbacili, ali maj mesec je, vidjet ćemo kako će to biti od septembra. Očekujemo da budžet ispeglamo u oktobru i novembru, da se decembra ponovo ostvari kao što je bilo u 2015. godini sa približno 100%. E, to je moje sad sledeće pitanje. Pomenuli ste drugi period. Dosta toga je urađeno u ovom periodu sada. Što se tiče tih nekih krupnih infrastrukturnih projekata, tu pridružujem i IPA program. Na koju ćemo stranu? Mi smo zamahnuli gotovo sve investicije koje smo planirali u 2016. godini. Tri krupne investicije čekaju, zato sam i rekao gotovo sve. To su saobraćajnica 1 u industrijskoj zoni, koja je negde oko 45 miliona dinara. To je kružni tok kod ulice Srpskih vladara i drugog ringa, negde 35 miliona dinara ako ne grešim, i probijanje ulica Ćirila i Metodija. Zašto čekamo sa prva dva projekta, zašto nismo raspisali tendersku proceduru, iako imamo novca? Zato što smo konkurisali u okviru Ministarstva privrede za sufinansiranje ministarstva. Ako oni finansiraju delom iz svojih sredstava, na primer 20-30%, onda ćemo uštedeti značajan iznos novca koji ćemo prebaciti u asfaltiranje ulica u selu i gradu i čekamo jednostavno rezultat tog konkursa. Rezultat tog konkursa malo kasnije zbog toga što se čeka verovatno sastav nove vlade i da novi državni sekretar ili novi ministar odluči po tom konkursu. A treći projekat sa kojim smo zastali jeste probijanje ulice Ćirila i Metodije na drugi ring. Tu imamo još uvek nerešene imovinske odnose. Mislili smo da će to sud brže rešiti, pošto vlasnik kuće i parcela ne prihvata naknadu koja mu je ponuđena, pa smo završili na sudu, što je inače normalna procedura. Mislili smo da će to sud brže rešiti, pa da i to krene u asfaltiranje. Verovatno ćemo odustati ove godine od probijanja ulice Ćirila i Metodije, još uvijek pričam verovatno da vidimo kakva je vremenska dinamika, ali ćemo taj novac sigurno utrošiti u neke druge stvari. U one stvari koje smo na terenu videli da ipak još uvijek nedostaju u Pirotu, a to je asfaltiranje nekih ulica u selu i gradu. Ono što smo tokom obilaska terena videli, a to je uređenje nekih dvorišta u kućnih zgrada, i već smo poslali ekipe direkcije projektantske da snimaju fasade u naselju Češalj, u centru, u naseljima koje smo obišli. Želimo da u narednom periodu pozovemo ljude na obnovu fasada u kućnim savetima, odnosno u zgradama. Želimo da sufinansiramo obnovu tih fasada iz više razloga, iz toga što želimo da bude energetski efikasan grad na većem nivou, da se manje troši toplotne, pre svega toplotne energije na zagrevanje i hlađenje prostorija, i da nam grad izgleda mnogo lepše. Vi ste u predizbornoj atmosferi govorili da ćete nastaviti da ulažete u sela sa nekim posebnim akcentom prema Staroj planini. Evo, pre neki dan informacija kada je u pitanju asfaltiranje prema Pakleštici i tako dalje. Asfaltiranje, pripremni radovi za asfaltiranje prema Pakleštici su počeli ovih dana, dakle u narednih mesec dana možemo da očekujemo potpuno asfaltiranje tog dela puta. Treba da bude ovih dana raspisan tender za asfaltiranje puta od Slavinje ka Rosomaču, to je nekih 3,5 km puta, da sredimo i taj put. I kažem, i više puta sam to rekao, neke veći infrastrukturalni problemi u gradu su rešeni, sad ćemo obratiti pažnju na detalje. Naravno da imamo ideje za velike objekte i u narednom periodu, ali mislim da ćemo 2016. i 2017. godinu, dakle narednu godinu, posvetiti rešavanju manjih problema, pod navodnicima manjih, jer za čoveka koji ima blato ispred svoje kuće to je najveći problem, a možda je to za grad manji. Posvetit ćemo dakle vreme rešavanju tih problema, a onda ćemo ponovo, po meni, stvoriti uslove za izgradnju nekih većih objekata, kao što je možda otvoreni bazen koji Pirotu nedostaje. Prve informacije su dobre kada je u pitanju IPA program. Prve informacije su dobre, od 11 projekata 9 je prošlo tu administrativnu proceduru, ide u drugi krug. Ja se nadam da će bar polovina nekih 4-5 projekata da bude odobreno za finansiranje. Ukupna vrednost svih tih projekata je blizu 3 miliona eura i mislim da su ti prekogranični fondovi velika šansa za
Pirot da u nastavku posvetimo pažnju nekim infrastrukturalnim projektima za koje iz budžeta ili nemamo dovoljno para ili nisu stigli na red. Ja očekujem u narednom periodu kako se Srbija približava Evropskoj uniji i ozbiljnije fondove za infrastrukturu. To već dugo godina čekamo, kao Srbija i kao čitava država i kao naš grad, a to znači da ćemo iz tih projekata moći da menjamo vodovodnu i kanalizacionu mrežu, da radimo puteve. Inače, to sada radimo sve iz naših sredstava. Bugari su ozbiljne milionske cifre u evrima uzeli od Evrope za rešavanje tih problema. Veliki objekat koji nas čeka, nadam se da ćemo ga ipak rešiti u narednom periodu, jeste postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Polako, ako pogledate grad, nama nedostaje i prostor za novu industrijsku zonu. Bez obzira koliko neki pokušali da opovrgnu naše nastojanje u razvoju privrede, mi smo industrijsku zonu gotovo rasprodali, ispunili, nema više zemljišta za nove fabrike, dakle moramo da uđemo u otkup novog zemljišta i da smislimo prostor za novu industrijsku zonu. Sad je Bugarin takođe došao. Što se tiče tog dela, u odnosu na neke ranije periode, pre nekih 10 godina, Pirot je, što se privrede tiče, pogotovo vlasnika tih malih i srednjih preduzeća, na jednom visokom nivou. Tigar Tires na jednoj strani, ali paralelno na drugoj strani dosta tih malih i srednjih preduzeća veoma jakih. Svi gledaju Tigar Tires i taj veliki gigant prosto zamagljuje pogled na mala i srednja preduzeća koja u Pirotu mislio. Postoje. U narednom nekom periodu do godinu dana mi očekujemo izgradnju otvaranje 2 do 3 fabrike u industrijskoj zoni. Očekujemo još neke investitore koje će uzeti takozvane brownfield investicije, dakle da u nekim gotovim objektima prilagode te objekte za puštanje u pogon svojih mašina i svoje proizvodnje. Očekuje nas rešavanje 1. maja. Ja mislim da... Čujem da to ima interesovanja. Ima interesovanja, ali mislim da su velike cifre trenutno od strane procene države i stečenih upravnika. To će se rešavati u narednim godinama i mislim da u tom mandatu, u narednih 3,5-4 godine, će se u Pirotu, pored koridora koji će biti završen i pored fabrika koje su započete, desiti još neke lepe stvari.